Uz lepo vreme, dobru muziku i pozitivnu energiju, Beograd je dobio novi skate park, pa će ljubitelji ekstremnih sportova konačno moći da uživaju na najmodernijem terenu. Rekviziti, podloga i rasveta. Sve je spremno. Ali kako bi otvaranje skate parka moglo da prođe bez onih najiskusnijih skejtera? Tako oduševljenje novim terenom nije krio ni vlasnik Pink Media grupe Željko Mitrović. Ja kao počasni predsednik Skateboard Saveza ili Skateboard Federacije Srbije, ovde sam sa celom ekipom, celom administracijom, tu je i naš omiljeni skejter i glavni među njima. I evo da kažem da je super ovo što su SNS i opština Palilula izgradili ovaj park. Ja se nadam da će ovo da krene eksplozivno i da će, ako ne u svakoj, onda u svakoj drugoj ili svakoj trećoj opštini, da se sagradi po jedan skate park. Zato što to nije velika investicija, a velika stvar za generacije mladih ljudi koje do sada nisu imali ovako komforne skate parkove, nego su vozili uglavnom po ulicama i snalazili se. Tako da, sad kada je skateboard olimpijski sport i kada se spremamo uveliko za olimpijadu, trebalo bi, već sam pomenuo, trebalo bi, ako ikako moguće, da u celoj Srbiji bude što više skate parkova i da opštine, pa nekada i u kombinaciji sa pravnim ili fizičkim licima, zapravo sa privatnim kapitalom, pokušaju da sagrade. Ali vidite, to nije mnogo. To je ar zemlje i rampe svuda, tako da suštinski nije velika investicija i mogla bi svaka opština ovo sebi da priušti, bez obzira na različite prioritete i prioritetnije stvari. Ovo stvarno nije veliko izlaganje bilo koje opštine, pa čak i bilo kog privatnog preduzetnika. Vi kao veliki ljubitelj hoćete dolaziti ovde i u budući? Apsolutno, ja planiram možda i sada malo da prorolam. Šta vi kažete? Kobaz, ja ću ukratko da kažem, Željko već napomenuo, ali... On ne voli da ga zovemo Kobaz. Dobro, Srpska skateboard roller federacija, Srpska skateboard roller federacija će raditi na tome da se skate razvija, mislim samo skate, i roller, i BMX, i ostali sportovi, ključe skate parkove. Radit ćemo o tome da su celoj Srbiji napred skate parkovi, znači da je najmanje nešto ovako, a da bude još veći i sve od betona, da imitira ulicu. To je planova koja će stvariti u narednih 5 do 10 godina. Još da dodam samo nešto. Vlada Republike Srbije, kao i grad Beograd, ali inicijativa se širi i po opštinama, već imaju tu ambiciju, imaju ideju, samo evo, potrebni su planovi, potrebno se da se odrede zemljišta. Mi već sledeće nedelje kao Skateboard Federacija imamo sastanak u gradu sa potencijalno izgradnjom dva skate parka i ja sam obećao da ću kao privatno lice sagraditi jedan veliki džinovski skateboard park u Šimanovcima. Dakle, ozbiljno ste krenulo? Pa evo, pokušavamo sve da ovaj sport učinimo što ozbiljnim i da sada kada, kao što sam rekao, postao olimpijski sport, učinimo da svi klinci budu manje na kompjuterima, a više na svežem vazduhu. I dosta ih je došlo? Apsolutno, apsolutno. Vidite koliko skejtera ima. Netačno je da nema skejtera i da je skejt umro. Nismo ni znali da ih ima ovoliko. Ma kako nema? Pa, samo evo, prebrojite nas ovde. Mi ne izgledamo baš kao skejtera, smo ozbiljni skejteri. Hvala puno. Novac za izgradnju najmodernijeg skate parka obezbedila je Srpska napredna stranka, a poverenica gradskog odbora stranke Ana Brnabić najavila je da će ovakvih projekata biti i u budućnosti. Došla sam danas da obiđem ovaj naš skate park na Ada Huj, koji smo u stvari završili pre 4 meseca, ali evo, danas mi je vreme dozvolilo da dođem i ja i da obiđem ovo. Nismo radili ni iz budžeta grada, ni iz budžeta vlade, ovo smo radili kao Srpska napredna stranka, nešto za naše građane ovde na Karaburmi. Ideja je u stvari potekla tako što smo uradili jedan teren početkom proleća na Kotežu i na otvaranju su nas deca zamolila da izgradimo i neke skate parkove, tako da smo izgradili dva. Napravili smo ovaj ovde i napravili smo jedan u Ovči i ono što mi je drago je da vidim da su stalno puni, da su klinci tu napolju, da uživaju, da se na kraju krajeva bave sportom i druže se, ali to je ono zbog čega mi postojimo kao Srpska napredna stranka. Novi skate park već je privukao ljubitelje sporta svih generacija, ali ovo je tek početak. Novih terena, parkova i igrališta biće sve više. Jovana Zlatković, Televizija Pink.